mi prosto postojimo u jednom društvu i ekosistemu gde je pažnja krajnjeg korisnika jako ograničena, gde ima puno sadržaja koji se nude non stop, naročito u smislu možda te neke turističke ponude. Društvene mreže su to apsolutno transformisale, ali to ne znači da ljudi nisu gladni još nečeg drugačijeg što neko mesto može da ponudi. I upravo taj način komunikacije, ti kraći formati, taj moment gde ljudi sami otkrivaju ono što će videti na nekom mestu kada ga posete, to nam daje priliku da ponudimo neka, što mi volimo da kažemo, tailor-made, neka personalizovana, neka posebno skrojena, posebno osmišljena iskustva koja su vezana upravo za tu nematerijalnu kulturnu baštinu. Digitalni mediji, kanali, to su samo alati koji postoje. Znači, da li je to korišćenje veštačke inteligencije, da li je to neka virtualna ili uvećana realnost, da li su to društvene mreže, da li je to gamifikacija, to su sve različiti načini, interesantni načini da prenesete ono što ste osmislili krajnjem korisniku. Ali ne treba da se koriste po svaku cenu, nego samo da bi poboljšali ono što ste vi osmislili. Znači, ideja i egzekucija koja doprinosi toj ideji i vodi je na neki viši nivo.